Narodna biblioteka Pira svake godine organizuje i obeležava 23. april Svetski dan knjige na posebne načine. Ove godine želeli smo da sve one koji žele da postanu članovi naše biblioteke ili da obnove članarinu, ostvarit će pravo na popust 50% na godišnju članarinu, međutim to nije sve. Znamo da je u radu biblioteke da su najbitniji korisnici, pa ove godine želimo da obradujemo sve one koji će postati članovi nekom knjigom iz koje je naše izdanje. U prošle godine imali smo oko 600 korisnika, znači samo odeljenje za odrasle. Sada smo stigli do 300 korisnika, verujem da će i danas i sutra, pošto akcija traje i danas i sutra, da će veliki broj Piroćanaca da se odazovu i da postanu naši članovi. A ono što se trenutno najviše čita, mogla bi da izdvojim Mirjanu Bobić Mojsilović, s obzirom na to da ima novi roman, Muška azbuka, zatim Jelena Bačić-Alimpić, to je nešto od domaćeg pisaca, Marija Jovanović koja je uvek tražena i verujemo da će ona uskoro u maju bi trebalo da bude i gost Narodne biblioteke, ali vidjet ćemo o tom potom. Zaista želimo da potrebe naše korisnika ispoštujemo do kraja. Sve ono što naša biblioteka trenutno nema, beležimo u tu knjigu i zatim na sajmu knjiga uglavnom kupujemo i u Beogradu i u Pirotu, ali pored toga umeđu vremenu dok ne dođe sajem, kupujemo u knjižari, ovoj pirotskoj knjižari, ili naručujemo. Enciklopedije, rečnice, leksikoni, sve se to nalazi na naučnom odeljenju. Tako da, ko bi želeo time da se bavi, svakako da može sve pronaći na naučnom odeljenju u Domu vojske. Danas znamo da po školama se takođe nizom manifestacije obeležava Dan knjige. Da li možemo da kažemo, da li neki iskorak dalje činite da privučete ljude da više čitaju? Ove brojke o kojima ste nam govorili jesu dobre, vidimo da Piroćanci čitaju, ali šta to biblioteka, pored recimo ovih aktivnosti koje su na neki način redovne, još čini da bi ljudi dolazili i čitali? Imamo niz manifestacija kojima popularišemo knjigu i čitanje. Evo, kao što sam navela, prva jeste besplatno učlanjivanje đaka prvaka u biblioteku, ali to je svakako i takmičenje recitatora. Pa prošle godine imali smo i u okviru Pirotskog leta, izdali smo knjigu Na igralištu mašte, to je zbirka dečijih radova koji su u okviru leta pisani, čitalačka značka, tu je i biblioterapija koju vode koleginice sa naučnog i sa zavičajnog odeljenja i verujem da na taj način zaista možemo da pridobijemo veći broj korisnika i da izađemo u susret.